Ajde, dobar dan. Dobar dan. Tražio sam kmeta, kmeta nema, ali rekao bih da sam našao pravog sagovornika. Da, kmet ima smrtni slučaj danas. Inače, on ima i jedno 30 ovaca, pa obično je sa njima. Ajde, od toga počnemo malo pre, kad smo malo pričali. Ja sam vas pitao za sir, mlad i tako dalje, vi ste... Nema, onako... nema. Ima on malo pravi, ali to je jako mala količina, to 30 ovaca, šta ima, to nema desetinu litara, nekad nema. Ima tu još jedan isto tako, što, to, tako i on ima otprilike desetinu litara. A ovi mladi ljudi, oni samo gostaju za vikend, da? Da, da, da. Dolaze obično tako, roštiljaju, ima, ovaj dečko ima kuću ovde i roštiljaju i večeras odlaze nedelje. Kad sam prošli put bio tu, jedan deka, ja mislim da je bilo posle vikenda. I pitam ga koga ima. Kaže, imam jednog sina, drugog sina. Dođu, kaže, vamo odnesu sve što ima. Zaborave si drete i posle iduću nedelju mora dođu za drete. To je tako, pa to je tako. Pa to je tako dok imaš da se nosi, ali sad više nema da se nosi. Nema stoke, nema ništa. Retko, jer su sve stari ljudi koji ne mogu više da čuvaju, to je to. Opet. Vi ste živjeli i radili u Beogradu, čuje se i... Ne u Beogradu, ja sam najveći deo radnog veka proveo u Velikoj Plani, 25 da. Godina. Dobro. Inače, radio sam u Šapcu, radio sam u Livnu, odakle mi je supruga, tamo sam se ženio. Radio sam u Nikšiću, radio sam na Zlatiboru, radio sam u Ljubovi. I... Ovde ste rođeni? Ovde sam rođen, ovde u selu. Kuća mi je, evo ova gore što se vidi. Ova pravo. Pravo gore što se vidi. Aha. E, to će sin sada da pravi apartmane, malo hoće da sređuje. Treba da mu dođu, da mu na, dođu majstor. Na lepo mesto. Da, da. Ovo ste ovde lepo napravili? Pa to je ideja, opet mog sina, kažem, on tu vodi. Možete da vidite to na Facebooku, valjda. Ne znam, oni imaju pakleštani, u stvari pklešanje, svi na jedno mesto. Tako se zove taj profil njihov. Aha. I oni tu se skupljaju. To su mahom naša deca. I ima i, ima i deca koji uopšte nisu iz Pakleštice, ali koji vole ovo selo i dolaze i pomažu i svaka čas i hvala im. Hvala im. Ja sam obišao, sad da se drugi ne naljute, obišao sam sva ova sela, ali Pakleštica ima nešto posebno, možda i sam položaj tu pored reke nekako mi deluje kao poluostrvo neko. I dopala mi se Slavinja po načinu kako se organizovan. Hoće li, evo, sin će tu da investira? Svi kažu da je spas za selo, da se vrate oni koji su ovde živjeli, mladi koji imaju para da investiraju, ili oni koji imaju dosta para pa da tu iskoriste ove blagodete? Pa teško je to. To, moj sin je takav tip, evo ovo to što je on napravio ovde, to je... Oni prodaju, vidjet ćete gore, posle imaju magneti za frižidere, pa iže pakleštica, pa imamo majice, pa ima kape, ima ono šolje za sve čaj. Sve pakleštice, pa dobro, to je dobro za kao čaj. Reklama. Da, da, da. I sve piše na njima pakleštica i oni to prodaju, ali ne naplaćuju rad. On je kupio tu mašinu za štampanje, to ne naplaćuju, samo naplate... To što naplate ostaje tu za selo i to je investicija za, recimo, za ovo bila i sad za mlekaru, pošto nema dovoljno, sad radimo mlekaru, nema dovoljno para, jer nama je, moram to moram da kažem, a to... Kažete sve, možete kažete. Ovako, mi smo kao mesna zajednica i udruženje građana Vladikina Ploča, tu se umešala i sa nama isto i Odbranimo reke udruženje, i tražili smo od opštine... Šta mislite kad kažete umešala? Da zvano, nezvano? Ne, ne, oni su se dobrovoljno ljudi javili. Znači uključili su? Uključili su se i svaka tako. Im, i hvala im. Došli okay. su čak, neki dan su došli da kopaju ovde. Septičku jamu su momci kopali. Pozdravljam. Svaka im čas, tako svaka je. Im čas. Mislim, i onda je došlo do toga da nam je opština odbila arhitektonski fakultet iz Beograda sa profesorkom Danielom je dolazio, studenti su dolazili, njih 30-ak. Ovde smo ih mi primili, a na osnovu te investicije za školu, za, na taj projekt,
agencija Trag, to je donatorska agencija, je dala 400.000 dinara. I dobro, utrošeno je tu za autobus za studente, utrošeno je za malo hranu za studente, a spavanje smo mi obezbedili studentima. To je nešto slično kao što Dojkinci. Da, tako, upravo je trebalo da bude kao u Dojkinci. Međutim, opština nije našla za shodno da to da mesnoj zajednici. Nego? Nego kao oni će sami da rade nešto preko turističke organizacije. Tako je nama rečeno, ja sam išao dole, tako nam je rečeno. Međutim, ta zgrada propada, mi smo je malo pre pokrili i namestili smo najlone na prozore da ne propada. I mislili smo, to je trebalo za sada da bude gotovo već. Škola je trebala da bude gotova. Međutim, kad nam nisu odobrili, mi smo sad te pare preusredili. Ja sam stupio u kontakt sa čovekom koji je zastupnik društvenog kapitala. Bravo. Stupio sam u kontakt sa njima i napravili smo sa njim memorandum i ugovor da nam da na korišćenje to. S tim što mi sve što uložimo, ako sutra država bude prodala ovu zgradu nekome, tražit ćemo da nam povrate pare. Jel to tako smo otvarili? Da, vi ste sa tim parama ušli. Upravo tako. Mi smo sa tim parama ušli u tu investiciju. Ali rad ne, samo materijal. Rad ostalo, ne naplaćujemo ništa.